Moram da kažem da su se nastavnici i deca jako dobro snašli, s obzirom da prošle godine to nekako iznenada došlo. I ovaj početak školske godine nije im teško pao što se tiče te online nastave, ali su ipak deca, moram da kažem, pa i roditelji, čini mi se još više, srećni što smo počeli sa redovnom nastavom.